oblasti. A na to je stekao pravo vazdušnog nadgledanja pokrajine. Za kontrolu dogovorenog rasporedilo se na Kosovu 2600 posmatrača OEBS-a, prozvanih verifikatori. Na čelu im je bio američki diplomata William Walker. Sporazum Milošević-Kobruk, potpisan 13. oktobra 1998. godine, podrazumevao je povlačenje svih snaga bezbednosti, pre svega vojnih jedinica, i njihovo angažovanje isključivo na nekoliko značajnijih rejona kad je u pitanju obezbeđenja komunikacija i angažovanje na dubinskom obezbeđenju državne granice prema Republici Albanije. MUP je mogao da zadrži samo 25 punktova kao neke osmatračke tačke. Vojska je mogla da zadrži samo 7 lokacija. Od tih 7 lokacija, samo 2 lokacije van graničnog pojasa od 5 kilometara. OVK je odmah iskoristila primirje i povlačenje policije i vojske. Taj period, znači, teroristi su iskoristili da taj prostor sa koga su se povukle snage bezbednosti koje su kontrolisale oktobra meseca, ponovo zaposednu. Oktobar 98. kada je došao Walker do proleća 99. godine, su albanski ekstremisti uspeli da na obodu Podujeva iskopaju rovove, i to sa rovokopačem, i sve od Podujeva duž puta na negde na rastojanju i do 100-200 metara prema Prištini. Znači, svi su to gledali, i policija, i vojska, i Walkerova komisija, svi su gledali kako oni kopaju rovove, vjerojatno su mislili da će sade krompir na proleće. Zbog reorganizovanja i jačanja OVK, odnosi između vojske i policije na jednoj i verifikatora na drugoj strani postali su maksimalno zategnuti. Oni su beležili samo, pratili pokrete jedinica vojske, stalno vršili inspekciju i obilazili jedinice vojske kako u kasarnama, tako i u zagraničnom području, tako i na drugim lokalitetima, ali nisu reagovali na terorističke akcije koje su u to vreme i dok su oni boravili sprovodili teroristi prema civilnom stanovništvu ili prema snagama bezbednosti. Vi s jedne strane imate nekakvu državu, Srbiju, koja ima državnu organizaciju, policijsku organizaciju, vojnu organizaciju. Vama je tu jasan lanac komande. Vi znate za sve što se događa, kome da se obratite, ko je taj ko može da spreči nekakav događaj, i to obilato koristi. Što se druge strane tiče, vi tu nemate ni čvrst lanac komande, niti vam je jasno šta je ko uradio. Uvek vam je zamagljeno da li je to civil, da li nije civil. Tako da se neminovno, praktično, čak i ako nemate nikakvu zlu nameru, to svodi na to da radite za jednu, u ovom slučaju, albansku stranu. Početkom zime 98. OVK je ponovo uspostavila baze iz kojih je u leto bila proterana. Odmah je pojačala napore da iz Albanije ubaci što više oružja i ljudi na Kosovo. U noći 13. na 14. decembar 1998. dve zasedne grupe vojske Jugoslavije na Paštriku odbile su veliku grupu OVK u pokušaju da pređe granicu. Pred zoru, Božidaru Deliću, javio se i komandir treće zasedne grupe. Vodnik, izviđač, koji je sa svojih 6 ljudi bio baš negde u polovini Paštrika, rekao je da je velika grupa naišla u zasedu, da vode borbu s njima, da ima jedan broj zarobljenih i da ima veliki broj mrtvih. Uskoro je ovoj zasednoj grupi vojske Jugoslavije na Paštriku pristiglo pojačanje. Celog tog dana na različitim delovima planine razbijene grupe terorista su nailazile na naše jedinice. Njih je samo 22 poginulo u toj zasedi, a ukupno je poginulo 36. Na mesto sukoba izašli su i članovi verifikacione misije OEBS-a na Kosovu. Dole je misija mogla da vidi, znači, opremu, posebno savremeno naoružanje. Tu je poginuo jedan od osnivača OVK. Imao je oko 50 godina bradu, a u svoj torbici je imao 255.000 marak. Dok su stizale vesti o velikom porazu OVK na Paštriku, grupa srpskih tinejdžera okupila se u kafiću Panda u Peći. Sedeli su za stolovima kada su se u 20 časova 14. decembra 1998. vrata naglo otvorila. U kafić su uletela dvojica maskiranih napadača i otvorila vatru.
Zvonimir Gozdenović je radio u to vreme. Rafale je čuo, ali je smatrao da dolaze sa neke svadbe ili ispraćaja u vojsku. Čule su sinu prapanja palbe, ne znam kako je bilo, baš onako jak. I onda umeđu vremenu nazvala me jedna rođaka tamo i kaže, deti je vule. Ja kažem, pa verovatno da je kod kuće. Dobro, i ona je spustila slučajni da mi govori. Došla je komšinica, saopštila mi je da se nešto desilo u kafiću Panda. Ja sam otrčao, pošto je to bilo u neposrednoj blizini moje kuće. Negde oko 8:20, znači 10 minuta posle napada, ja sam vidio veliki broj policajaca. Umeđu vremenu javila mi se kuma, Ljubišina supruga, kaže, kume, jel Vule tu? Ja kažem, pa nije kuma, vjerovatno da je kod kuće. Nešto se desilo, kaže, u kafiću Panda, ne znam, ja mislim, kaže, da su malo ranjeni, tako. Petorica ubijenih i četvorica teško ranjenih mladića prebačeni su u bolnicu. Kad sam došao u bolnicu, u peći bio je strašan prizor. Svi su izbjegavali poglede da mi kažu šta se desilo. Ja sam prišao mom sinu, on je bio potpuno svestan. I onda mi je prišao jedan isto naš prijatelj i kumov rođak policajac i rekao mi, Zvonko, izvini, ali ja moram ja da ti kažem. I Vule poginuo. Verujte da je on u tom momentu bio ispoljio veću količinu hrabrosti nego ja. On je svojim postupcima i kazivanjem faktički umirivao mene, a ne ja njega. Teško ranjeni Svetislav upućen je iz peći u Prištinu na operaciju. U ambulantnim kolima otac i sin vode svoj poslednji razgovor. Krenuli smo za Prištinu, vodili smo normalan razgovor, pričali o životnim temama, pričali o onome što je njemu do tog momenta preranjavanja činilo život, normalno i njegovim drugovima. Pričali smo o njegovoj devojci, pričali smo o fudbalu, pričali smo o Siniši Mihajloviću koji je tada prešao, koliko se sećam, u Lazio, koji je njemu bio idol. Čim je stigao u Prištinu, Svetislav Ristić je operisan. Imao je predispoziciju, snagu i sve, ali uzalud. U zimu 98. na 99. OVK je izvršila seriju terorističkih napada po gradovima Kosova. Bombe, atentati i otmice postale su svakodnevica. Posle serije ubistava u Kosovskoj Mitrovici, jake policijske snage opkolile su bazu OVK u selu Račak. Žestok sukob odigrao se 15. januara 1999. Šef verifikatorske misije OEPS-a, Christopher Walker, odmah je, bez ikakve istrage, saopštio da su 40 ubijenih Albanaca civili, da su žrtve masakra, a ne pripadnici OVK, kako je tvrdila policija. Mada je Beograd zahtevao međunarodnu istragu, planovi za intervenciju su ponovo aktivirani. Sjedinjene Američke Države i NATO postavile su Miloševiću ultimatum. Ili prihvatanje plana kontakt grupe za status Kosova, ili bombardovanje. Pregovori na kojima je srpska i albanska strana trebalo da se dogovore o rešenjima iz plana kontakt grupe, započeli su 6. februara 1999. u Rambujeu. U albanskoj delegaciji, pored Rugove i drugih političara, bili su i komandanti OVK, poput Hašima Tačija. Oni su imali saveznike, oni su imali političku podršku, oni su imali deo medija na svojoj strani, apsolutno na svojoj strani. Oni su želeli nezavisnost, to je bio konačan cilj. Srpski pregovarački tim bio je sastavljen od nepoznatih predstavnika raznih nacionalnosti sa Kosova, Egipćana, Goranaca, Aškalija i drugih. Na čelu delegacije bio je Milan Milutinović, predsednik Srbije. Za vreme pregovora, generalni sekretar NATO-a Javier Solana imao je odrešene ruke da naredi intervenciju čim proceni da su oni propali. Bio je onaj prvi ultimatum. I ja zovem čoveka u Beogradu koji je bio u vezi sa srpskim pregovaračkim timom i pitan ga, dobro ljudi, šta ćete?
Danas sreda, preksutra ističe ultimatum, bombardovaće nas, šta ćete da uradite? O, kaže, polako. Kod opetka, ko živ, ko mrtav. Plan kontakt grupe za status Kosova bio je diplomatsko čedo američke državne sekretarke Madeleine Albright. Za kosovske Albance bila je predviđena autonomija koja se graničila sa nezavisnošću, s tim da se za 3 godine, posle referenduma, na novoj konferenciji, definitivno utvrdi status Kosova. Kontakt grupa je zahtevala od Srbije da, izuzev simboličnih kontingenata, povuče celokupnu vojsku i policiju. Kosovo bi tada postalo protektorat koga bi štitilo 28.000 vojnika NATO-a. Brojni izveštači u Rambujeu slagali su se da su zahtevi ispostavljeni Srbiji neprihvatljivi za svaku suverenu zemlju. Razgovarao sam ja sa mnogim od njih, da li bi mi pitao da li bi vaša zemlja potpisala ovakav dokument, i mnogi su mi rekli da ne bi, ali su mi isto tako rekli da, izvinite, molim vas, ali ovde nismo u pitanju mi, nego ste u pitanju vi. Albanska delegacija jedva je pod američkim pritiskom prihvatila plan kontakt grupe. Pregovarači iz Srbije odbili su da potpišu završni sporazum u Rambujeu. Naravno, oni su nas zato odveli u Rambuje da bi nas udavili, da bi nas u mraku udavili. Ključni razlog za odbijanje sporazuma bilo je raspoređivanje vojnika NATO-a, istih onih koji će posle 2,5 meseca bombardovanja stići na Kosovo. Nije bio uopšte predmet sporazum. Bile su trupe i samo trupe i ništa sem trupe. Dok su piloti NATO-a dobijali koordinate ciljeva u Srbiji, Richard Holbrooke je poslednji put seo na Miloševićevo kanabe. Poslednji put je pokušao da ubedi predsednika Savezne Republike Jugoslavije da prihvati sporazum iz Rambujea. Po prvi put vratio se iz Beograda neobavljenog posla. U ovom trenutku, kada smo izloženi pretnjama i opasnosti od napada NATO pakta, svako treba da radi svoj posao. 24. mart 1999. Rezervisti u Srbiji javljali su se u svoje jedinice. Vojska Jugoslavije napuštala je kasarne i magacine. Prištinski korpus zauzimao je ratne položaje. Piloti lovačke avijacije sedeli su u svojim avionima u stanju pripravnosti broj 1. A onda je počelo. Thank you.